smo stigli relativno skoro. Evo, ja sam se sada malo šetao i gledao izložbene štandove i knjige i vrlo mi je prijatno ovde. Pre toga sam malo šetao pored Nišave ovim divnim kejom sa ovom divnom starinskom kaldrmom koju se nadam da nikad nećete zameniti, da vas nikom neće ubediti da to treba asfaltirati ili nešto, jer ne treba, treba ga držati upravo ovako. Drago mi je da sam ovde iz kulturnih razloga, vrlo su dobri domaćini, govorim o biblioteci, Pirot i o svim drugim kulturnim radnicima koje sam sreo, ne prvi put, ja sam dolazio ovde i ranije. I ja stvarno volim da budem u Pirotu, znate, nisam, i uvek kažem doći ću pa ću da budem na Staroj planini par dana i nikad do sada ne ispunim, ali evo sad sam dogovorio malo preciznije za kasnije, pa da vidim i neka mesta, neke vodopade koje ranije nisam i tako dalje. Inače, ja sam veliki, kako da kažem, zagovornik Pirota. I uvek govorim da se, recimo, Filip Ćirić mi je prijatelj, koji je jedan od najboljih kuvara u Srbiji, ali ja mislim da se ovde najbolje jede u čitavoj zemlji. I svi ovi drugi gradovi, ajde sada ih ne nabrajam, jeli, koji imaju reputaciju možda i veću od Pirotske, po meni je to nezasluženo. Ja mislim da neki od najboljih iskustava kulinarskih, skoro da kažem u životu, tako, blizu, su bili u Pirotu.